Aleksandar Vučić je reformisao medije u Srbiji, od 4 televizije s nacionalnom frekvencijom je napravio tabloidna izdanja, elektronska izdanja tabloida. Vi danas nemate razliku među Pinka i Informera, samo što je ovo mnogo veći uticaj, pošto gledaju milioni ljudi, a Informer pročita nekoliko stotina hiljada, ali ti ljudi dolaze. I taj sistem funkcioniše vrlo jednostavno. U jednom centru, taj centar, ja ga zovem Aleksandar Vučice, smisli nešto, on to kaže, prenesu ovi raznorazni Vesići, Stefanovići, Vulini, Brnabićke, Orlići, Martinovići i svi ostali, onda to i tabloidi preuzmu, tabloidne televizije preuzmu, toga se pravi priča i mi svaki dan odgovaramo tako nešto. Evo, ja sam danas držao tu konferenciju štampu i rekao sam da više na te laži neću odgovarati. Znači, šta sad mi pričamo o istrazi, što je izgovorio čovek koji je pre dva meseca rekao da onaj Đilasov batinaš, bivši glaski menadžer Sale Bijelić, evo sad je pri kraju, očekujemo pravosnažnu presudu u procesu krađe kao bulevar kralja Aleksandra ovih dana. Da li znate da ne da nema suđenja, nego nema ni optužnice? Tako da, sasvim sigurno neće biti ni presude.